Kol jede šlag. Grebe čoveče, daješ malo. Dobro, ajde. Da grebe jezikom. Da. Daješ malo. Grebe, daj malo još. Pa sve... Moja mačka, vidi se. Stigao je novi Vodafone touchscreen telefon dizajniran po tvom ukusu. Sve to mi što poniže. Sve. Bluetooth, a? Nemoj puno da je daješ. Sada u svaki postpaid paket dobijaš na poklon prepaid telefon. Da pusti je da liže. Daj, Neće više. Ćao.